Uživajte, braćo, hajde šta ste stali. Pobjeda je naša, bravo radikali. Zapevajte, braćo, hajde šta ste stali. Pobjeda je naša, bravo radikali. Vratit ćemo srpsku slavu, ispuniti želju, zahvaljujući Vojislavu Šešelju, Šešelju. Vratit ćemo srpsku slavu, ispuniti želju, zahvaljujući Vojislavu Šešelju, Šešelju. Pevajte, braćo, pratit ću vas ja. Evo našeg vojvode, Voje Šešelja. Zapevajte, braćo, pratit ću vas ja. Evo našeg vojvode, Voje Šešelja. Vratit ćemo srpsku slavu, ispuniti želju, zahvaljujući Vojislavu Šešelju, Šešelju. Vratit ćemo srpsku slavu, ispuniti želju, zahvaljujući Vojislavu Šešelju, Šešelju. Zapevajte, braćo, najgore je prošlo, naših pet minuta ponovo je došlo. Zapevajte, braćo, najgore je prošlo, naših pet minuta ponovo je došlo. Vratit ćemo srpsku slavu, ispuniti želju, zahvaljujući Vojislavu Šešelju. Predsjedničke. Ali za ovaj izborni turnus mi srpski radikali smo izabrali slogan uporno i dosledno. Mi smo dosledni na svome putu, dosledni u svome programu, a uporni u njegovoj realizaciji, pa kad nam narod ukaže poverenje. U svakom slučaju dokazali smo da smo potrebni, da smo neophodni i da smo nezamenjivi. Ja znam da su naprednjaci još uvek veoma jaki, Vučić je vešto iskoristio i sve ovo što se desilo za svoju predizbornu kampanju, znam da će biti najjači, ali je veoma važno da i srpski radikali budu u Narodnoj skupštini, jer jedini mi ozbiljno kritikujemo vlast i zato treba da budemo u što većem broju. Mi se spremamo za sve skupštinske sednice, kritikujemo sve što ne valja, i narod vidi da smo najozbiljniji i da smo politički najpotkovaniji. Želimo u svim opštinama u Srbiji gde to bude moguće da nam narod ukaže poverenje posle ovih izbora da budemo uključeni u vlast. Znači, nismo toliko neskromni da tvrdimo da ćemo sami osvojiti vlast. Ali nadamo se da ćemo probiti ovaj cenzus i da će se naši odbornici naći na određenim funkcijama u opštini, da će tamo dokazati koliko su sposobni, koliko su odani građanima, narodu svome, i da oni koji budu glasali za Srpsku radikalnu stranku, ubeđen sam da će sigurno neće razočarati. Obećavaju mladima i posao i bolju budućnost i sve ostalo, a mi obećavamo da ćemo sve učiniti da se na najefikasniji način izvučemo iz ekonomske krize i da se svim ljudima pruži šanse. Mi ne dajemo neka neozbiljna obećanja, ogromne plate i penzije, ali smatramo da postoje unutrašnji resursi koje treba iskoristiti da bi građani Srbije živeli bolje. Mi se odavno zalažemo, pa vidite, koliko je bolje kad se po 100 evra podeli našim građanima nego 10.000 strancima za jedno radno mesto. I sad naši građani, svako pametno to iskoristi.
Niko neće stanu robu da kupuje, osim onih trulih bogataša. Platit će struju, platit će komunalije, kupit će hranu, kupit će nešto dodeće i tako. I opet novac ostaje ovde. A kad se da strancima, ode novac iz Srbije. Dakle, suština je da mi jačamo našu nacionalnu ekonomiju, da se okanemo zabluda sa Evropskom unijom i da se što više integrišemo sa Rusijom, da se povezujemo sa Kinom, da pribavljamo što više ruskih i kineskih investicija. Vidite, Kinezi su preuzeli Sartid, preuzeli Bor i Srbiji odmah mnogo lakše. 2 milijarde evra su nam uštedili svake godine. Mi se odavno za to zalažemo. Evo, mi se nalazimo u zapadnoj Srbiji, dakle u ovom delu najviše se... Vi ste ovde, ja znam, stradali najviše od poplava. Ja vidim, još ima neki klizišta pored puta koja nisu sanirana, to treba hitno da se radi. Ne daj Bože da se ponovo dese velike bujice. Onda bi dalje kuće stradale, a sve kuće koje su na klizištima ili blizu klizišta trebaju da budu zaštićene. A one se mogu zaštititi samo dubinskom zaštitom terena, znači treba da bude teren zaštićen betonskim blokovima, da ne bi klizao, da bi se zadržala zemlja na istom mestu. Drugo, treba saditi drveće što intenzivnije, koje ima jak kore, da zadržava zemlju. To je jedini spas. E sad, ako budemo učestvovali u opštinskoj vlasti, mi ćemo tome posebnu pažnju poklanjati. Jer narod se opusti kad je lepo vreme, kad ga ništa ne ugrožava, narod se opusti. A kad iznenada izbiju bujice, onda kuku pomaže. A ima nekoliko vrsta drveća sa veoma jakim korenom koji služe kao zaštita od bujice, zaštita od odrona, zaštita od klizišta. Osnovno što bismo mi uradili, slomili bi kičmu uvozničkom lobiju. Posebno onim uvoznicima koji se bave uvozom hrane. Na naše tržište, srpsko tržište, bude pre svega specijalizovano za prodaju domaćih proizvoda. A domaća hrana je najzdravija. Šta da kupujemo sad ovo sa zapada što stiže, to meso najgore kvaliteta, pa ga ovde stavljaju u višle ili u neke druge vrste salama, kad mi imamo domaće meso, najzdravije, još ćemo se zalagati maksimalno da se meso proizvodi na prirodan način, da stoka pase na livadama, da životinje vide sunce. I goveda, i ovce, i koze, jer ako je ona videla sunce, i svinja mora da bude na suncu i da se hrani raznovrsno, da bi imali zdravu hranu. Onda je meso neuporedivo zdravije. Šta će tako pile ne vidi bela dana za svog kratkog života, kako mu je meso? Loše. Znači, moramo ići na to. Da se na prirodan način uzgajaju životinje i da onda njihovo meso jede. Koliko je zdravije jaje ako je kokoš kljucala po dvorištu, nego ako je bila pod nekim veštačkim svetlom i ako se kokoške tamo međusobno jedu zato što im nedostaje nešto u ishrani, a ne može se sve pružiti ako ona nije u prirodi. Ako ona ne kljuca travke, ako ne traži crve, ako ne traži kamenčiće i tako dalje. Znate, koliko ima ljudi da svinje hrane detelinu? Malo je tako. A svinjama mora da se daje detelina, ljudi. Nije dovoljno dati kukuruz, nije dovoljno dati koncentrat, nije. Lepo poseješ jednu parcelu detelne i nakosiš dnevno koliko treba. Da vidite kako svinje vole detelinu. A koliko je zdravije meso detelne. E, to je naš program za poljoprivredu. Dakle, da što zdravije živimo, da što duže živimo, moramo jesti najprirodniju moguću hranu. Hranu bez koncentrata, hranu bez ovih veštačkih aditiva. Imate li još pitanja? Za podsticaje sela, predsjedniče, šta ste vi učinili za podsticaje sela?
Pa da, to je... Pa eto, ja sam o tome, ja sam o tome govorio sad. Mi smo dosta toga u našem lokalnom izbornom programu obuhvatili, i što se tiče ovih opasnosti od poplava, znači... To je za Krupanj najvažnije. Da, zato što naše metropolitani dan danas se ne održavaju, znači mi smo uneli to u program... Ona treba da se dodube tamo gde treba da se betoniraju, da ne podlivaju zemlju. Zašto poljoprivredne proizvodnje, da osnujemo zadrugarstvo, da ljudi, znači mali proizvođači imaju sigurno... Ali da se oni sami udružuju, ne neko da ih udruži pa da ih prevari. Da, sami. Sami da nađu interes da zajednički nešto postignu i posle dele međusobno zaradu. Najgore je kad počne vlast da ih organizuje. Onda ona kajmak pokupi. I određuje cena. Čovjek na čemu je? Dakle, uoči svake sete da se zna koliko će biti cena otkupa. A ne da niko ne zna dok... Tako je. Tako je, hvala vam. Da. Dobro, hvala vam.